Ok, prva proba je bila dobra, tako da verovatno će i sada da nastavi da snimi, da neće biti velikog kašnjenja. A u nas startovani žneštoperice i Amps, Energetska elektronika 2. Dakle, ko sam ja, znate, Predrag Pejević, držao sam do sada praktikum i softverskih alata u elektronici, električna merenja, analognu elektroniku, energetsku elektroniku, laboratorijske vežbe iz elektronike 2 i evo sada zaokružujemo celu stvar sa energetskom elektronikom 2. I sada će da vam postane jasno zašto sam sve prethodne predmete obojio onako kako sam ih obojio. Ono što ja radim je uglavnom ovo, a za to mi je bilo potrebno sve ono što sam u prethodnim predmetima predavao i to sam predavao onako kako sam ja to koristio. Dakle, energetska elektronika 2 je predmet, on je na master studijama i njegova sadašnja šifra po sadašnjoj reformi nastave, to više ne mogu da pamtim šifre, jer kada vam se nagomila tih reformi nastave u karijeri, onda više nemate osjećaj, ovo sadašnje je 13M041EE2. Ovo 13 je akreditacije iz 13. godine, ja mislim. M je od master studija, 04 je kateta. Ovo jedan pojma nema šta znači, EE2 je energetska elektronika 2. Zašto ja te akronime pokušavam da pamtim? Zato što je po staroj šifri i stare akreditacije sajt predmeta HTTP, dakle TNT, ETFRS, tilda MS1, opet to 1 koje ne znam šta znači, EE2. Naravno, postoji alternativni sajt ako nešto krene naopako, kako je prošle godine krenulo naopako, pa sam napravio alternativni sajt koji je ovde u kancelariji, to je peja.freedombox.rocks, pa onda ide EE2. Dakle, tu se lakše pamti, ja sam samo stavio akronim koji meni nešto znači. Dakle, ovaj predmet ide sa začuđujuće 22 prijavljena studenta. Dakle, taj broj je vrlo oscilovao. Prvo sam imao 30-ak studenta sa kojima sam mogao da pokrijem potrebe Japana i Južne Koreje za energetskim elektroničarima. Onda se to svelo na nekih umerenih 8 do 10, pa onda posle je ponovo počelo da raste. Već sad da vam ispričam oko ovog predmeta, oko organizacije, pošto prvi put taj predmet ide u korona modu, dakle da se snimaju predavanja i da imate materijale koji su 100% dostupni na webu, a do duše i ranije su bili 100% dostupni na webu, ali snimaka predavanja nije bilo. I moram da vam ispričam malo priče oko toga šta se radi u ovom predmetu i kako je predmet evoluirao do tog nivoa da se ovo radi u tom predmetu. Naime, ovaj predmet je napravljen po uzoru na Power Electronics 2 predmet, dakle energetsku elektroniku 2, koju je za master studente na University of Colorado Boulder držao Bob Erickson. Dakle, Bob Erickson je inspirator tog predmeta i ona stara energetska elektronika je manje više taj sadržaj. Manje više nije baš sa svim, zato što nešto od toga sam ja prebacio u energetsku elektroniku 1. Međutim, kako je vreme išlo, ispostavilo se da energetskih potreba za energetskim elektroničarima ovde kod nas postoji, ali ne u tolikom broju. S druge strane, studenti uzimaju ovaj predmet zato što moraju neke predmete da uzmu, pa računaju, ajde da uzmem taj. I onda sam hteo da napravim nešto što bi bio predmet koji, osim energetske elektronike 2, može da vas nauči nekim drugim znanjima, veštinama i da razumete neke stvari koje mogu biti od koristi u drugim oblastima. I tako sam prvo u predmet ubacio, ajde prvo da počnemo od nula. Dakle, šta je nula? Nula je refresher review teorije električnih kola. Zašto review teorije električnih kola? Zato što mi to, nažalost, treba, nije nažalost, treba mi, kako god bilo, na sreću, nažalost, sve jedno mi treba, dakle, za dalje, jer svim kolima sa kojima ćemo se sretati u energetskoj elektronici ćemo imati neka modelovanja i neke analize koje su zasnovane na teoriji električnih kola. Čekajte polako, pa vi ste položili teoriju električnih kola u drugoj godini? Jeste. Međutim, za energetsku elektroniku su najznačajnija ona kola koja u teoriji električnih kola nisu interesantna ili nisu pokrivena. Jesu oni interesantna, ali nisu mainstream. Dakle, šta vam tu treba? Tu vam prvo treba nešto što je kolo koje nije dobro definisano. Dakle, kola koje imaju neki graf koji recimo izgleda ovako, pa ovde imate nešto ovako, pa ovde imate diodu, pa ovde imate kondenzator koji je vezan i ovde vi imate potrošač. Ovako kolo u teoriji električnih kola nije dobro definisano. Njega ne možete da rešite jednoznačno, jer ima beskonačno mnogo rešenja. Njega simulator neće da reši kako treba, jer ima beskonačno mnogo rešenja.
Međutim, takvo kolo vam je od maksimalnog interesa za energetsku elektroniku, jer sva kola koja imaju galvansko razdvajanje su upravo ovakva. Imaju beskonačno mnogo rešenja. Dakle, cilj kod takvog kola, kad ga pravite, jeste da imaju beskonačno mnogo rešenja, da ovaj referentni potencijal GND2 pliva u odnosu na ovaj referentni potencijal GND1. Dakle, da mogu da budu različiti, dakle, da ovde bude jedan potencijal, odnosno da ovde možete proizvoljno da dodate nekakav napon Vx i da će taj napon Vx da vam definiše potencijal desnog dela kola u potencijale u desnom delu kola u odnosu na potencijale u levom delu kola. Ovako kolo, ako uzmete da simulirate bez ovog generatora koji sam ja dodao, mislim se baš trebio za predavanje, nisam uzeo sredstvo za brisanje, sredstvo za brisanje nije više ovde GND2, nije više GND1, nego su oni povezani sa Vx. Obično nećete da ih povezujete sa Vx, nego ćete samo da stavite šluz da biste mogli da simulirate, da biste od beskonačno mnogo rešenja dobili jedno koje može da vam da vaš simulator. Dakle, prvo ćemo da uradimo refresher, kako se to zove, osvežimo znanje iz teorije električnih kola, osvežit ćemo Kirchhoffove zakone KZS, KZN, koji ćete kao što ćete videti, koje ćemo kako ćete videti pisati kao A matrica puta I jednako nula, ovo nula nije skalar, ovo je matrica, ovo je vektor, onda ćemo da pišemo Kirchhoffov zakon za napone, dakle ovo će biti KZS, onda će Kirchhoffov zakon za napone biti da je U, to je U vektor, vektor napona, minus A transponovano V jednako nuli, ovo je takođe vektor i ovo će biti Kirchhoffov zakon za napone, a onda će nam tip kola zavisiti od karakteristika elementa. Dakle, Kirchhoffovi zakoni za struje i za napone su nam uslov da bismo nešto zvali električnim kolom. Dakle, da bismo ga analizirali metodama električnih kola, malte neka aksiomi moraju da važe Kirchhoffovi zakoni. Kada oni važe, šta se događa ako imate neko indukovano polje sa strane, ako imate mnogo visoke frekvencije, malo ćemo da prođemo i kroz to da znate koja su ograničenja važenja ovog modela. Dakle, what is my point? Mi ćemo to da svedemo na matrični račun, a onda ćemo te matrice da obrađujemo računarski. Zašto računarski? Zato što ono što nam je potrebno da postignemo u energetskoj elektronici, teško možete da završite ručnim računom. Može, ali je naporno i zametno. I onda je zato zgodno da se koristi computer-aided design i zbog toga sam ja i pričao o praktikom i softverskih alata u elektronici, jer mi je za svakodnevnu upotrebu u energetskoj elektronici to bilo potrebno. Ok, dakle, ovo je prvi deo, dakle, nulti deo review teorije električnih kola, to zna da potraje, nije to baš tako kratko i nije baš, i ono što mene čudi, dakle, ljudi se ne dosađuju na tome, nego ipak čuju nešto što ranije nisu čuli. Vidjet ćete već kako će to da izgleda i na šta će da liči i kako ćemo gnu octave da upetljamo ovde da bi nam pravio reduced row echelon form koji će da vam da stablo grafa, kako je recimo stablo grafa izađe kao posljedica linearne algebre. Ovo je uvod. Prva primjera tog uvoda je simulacija u električnim kolima. I tu ću da vam ispričam jedan deo priče koji se nekad pričala, a to je kako radi SPICE. Simulator za električna kola koji je nastao davne 1975. godine i evo dan danas. Se nismo previše pomerili, evo nekih 46 godina, se nismo previše pomerili od toga. Dakle, osnovni princip koji je Larry Nagel napravio te 75. godine, dan danas se koriste i još uvijek smo sad na SPICE-u verzija 3, njegova je bila SPICE verzija 1 i verzija 2, verzija 2 je bila važna i ona je trajala dugo, posle toga je Andrej Vladimirescu napravio verziju 3, ali u principu logika od te 1975. godine i metodi koji su tada korišćeni se koriste do dana današnjeg. Naravno, ovo nije obuka u korišćenju jednog programa, nego nešto drugo, nešto više. Dakle, treba da shvatite šta je problem kod simulacije i treba da razvijate neke svoje metode za simulaciju nekih specifičnih kola. SPICE je simulator koji je originalno bio namenjen ne energetskoj elektronici, nego simulaciji integrisanih kola. Zato što integrisane kola nisu nešto kao što možete da uradite na protobordu. Na protobordu vi uzmete 5 dolara komponenti, izbockate to, izmerite i zapravo baš vas briga da simulirate. Nemate neki jak motiv da ne napravite eksperiment. Obično vam eksperiment traje mnogo kraće nego da opišete kolo ili da napravite netlistu ili da ga nacrtate šemu na pristojan način.
Međutim, u energetskoj elektronici je isto takva situacija. Nekad vam je zgodno da napravite simulaciju da vam nešto ne bi odletelo u vazduh. Onda ako vam nešto leti u vazduh na stolu, hoćete da vidite zašto, pa pustite simulaciju. I zbog toga su simulacije bitne za energetsku elektroniku, međutim u energetskoj elektronici su kola malko specifična i ona nisu baš laka za simulaciju korišćenjem ovih general purpose simulation tools, programa za simulaciju opšte nagrade. Jedan deo priče su ovakve situacije, kada imate kolo koje je na neki način patološko, odnosno kada ima neki singularitet tipa nema povezan graf. Dakle, to da nema povezan graf vam je maltene standardni feature za bilo koje kolo u energetskoj elektronici. S druge strane imate i algebarsku degeneraciju. Te algebarske degeneracije su vam neobična stvar, čudna. Evo ovako, imate naponski izvor, na taj naponski izvor stavite kondenzator, a ovde stavite bilo koji čip. Dakle, ovde stavite pin broj 1, ovde stavite pin broj 16, šta god bilo, i uvek između 1 i 16 ili 1 i 8 stavljate kondenzator za blokiranje, polako. Ako ovo simulirate, kako sam ja nacrtao, on će reći, ja imam voltage source loop, kakav crni voltage source loop, kad nemam više voltage source-ova nego samo jedan. Kondenzator se tu tretira kao voltage source, jer on nema više početni uslov. Dakle, ako ga modelujete kao paralelno vezan naponskom izvoru, onda on ima napon koji nema stepen slobode. On je definisan njegov napon tim naponskim izvorom i to se zove algebarska degeneracija. Druga stvar, dualna tome, je da imate strujni izvor, a strujni izvor između ostalog je otvorena veza i naricanjem kalom. Dakle, opet ista stvar, algebarska degeneracija. Naravno, kako to biva, discontinuous conduction mode u energetskoj elektronici je algebarska degeneracija. Vezivanje kondenzatora paralelno naponskom izvoru je naravno algebarska degeneracija. Da li je to interesantno za simulaciju? Jeste. Šta se događa u realnom kolu? Pa da je ovo zaista idealni naponski izvor, ne bi bilo potrebno staviti kondenzator za blokiranje smetnje. Međutim, to nije. A šta je ovde? Kolika je tu induktivnost eventualna parazitna ili otpornost? Obično to ne znate i ovo ne znate. E onda šta ljudi imaju sklonost? Kaže, ovo neće da mi se simulira, ali tu ima neka parazitna otpornost, pa izmisli podatak. Pa onda kaže, ima i neka parazitna induktivnost, pa izmisli podatak. I tako, izmišljen podatak, po izmišljen podatak, vi dobijete izmišljeno kolo. I onda rezultat simulacije odgovara vašem izmišljenom kolu, a ne realnom kolu koji imate. Stoga je najbolje što je moguće manje izmišljati te dodatne elemente i dodavati ih ili ako znate kolike su vrednosti parazitnih elemenata, ili ako zaista morate. Međutim, cilj će nam biti da prođemo pitanje algebarske degeneracije, da prođemo kroz pitanje nepovezanog grafa kola i cilj će nam biti da napravimo simulaciju transijentnog režima. Dakle, da probimo simulaciju dinamičkog kola. Dakle, to će biti cilj. Da ostvarimo taj cilj, što moramo da uradimo? Treba da simulirate, da rešite diferencijalne načine. Dakle, dx po dt je jednako neko f od x t, na primjer. Ovo je diferencijalna jednačina. Kako to simulirate? Na računarima, stolnim računarima, kućnim računarima, telefonima, čemu god hoćete. To su digitalni računari. Šta digitalni računari obrađuju? Ako malo dublje zamislite se i pogledate, digitalni računari obrađuju samo cele brojeve. Kako samo cele kad imate floating point? Pa te floating point se sastoji od karakteristike koje je ceo broj, mantise koje je ceo broj, jedna od te dve, dakle ona druga što ima decimal point, ta sa decimal point je racionalni broj koji je dat u diskretizovanom skupu, dakle to je nekakav integer koji tumačite kao racionalni broj. Dakle, ono sa čim mogu da rade računari, digitalni je, u suštini su integeri, a njima dajete značenje podskupa skupa racionalnih brojeva. O realnim brojevima, tipa koren iz 2, koren iz 3, pi, e, ne možete da govorite kod numeričke simulacije, ako radite se, naravno, konačnom dužinom reči. Naravno, možete kod simbolika computinga da radite i sa takvim brojevima, ali to je potpuno druga priča koju ćemo takođe da koristimo u energetskoj elektronici. Dakle, što je poenta? Radit ćemo simulaciju. Simulacija će da se obuhvati nelinarna kola, obuhvati će dinamička kola, a pre toga ćemo imati domaći zadatak, jedan koji će da se bavi teorijom električnih kola, odnosno pisanjem različitih jednačina kola i modifikacijama tih jednačina kola, transformacijama tih jednačina kola.
Zašto nam je to bilo potrebno uopšte i kuda to ide dalje? Dakle, prošli sam simulacije, sad moram malo da se podsjetim šta vam pričam, i ide state space averaging, odnosno usrednjavanje i linearizacija u prostoru stanja. Posle toga idu funkcije prenosa. E sad, šta je u pitanju? U pitanju je modelovanje u energetskoj elektronici. Dakle, modelovanje u energetskoj elektronici. Dakle, šta je cilj? Cilj je da dobijete nekakav sistem jednačina, diferencijalni, koji vam opisuju sistem, i cilj je da tom sistemu projektujete upravljanje tako da se sistem ponaša onako kako vi hoćete. Da biste projektovali upravljanje, morate prvo da znate kakvim sistemom upravljate, i zato nam je potrebno ovo modelovanje. E sad, za to modelovanje, to je specijalitet kuće, dakle, to je Slobodan Ćuk izmislio u svom doktorskom radu negde kasnih 70-ih godina prošlog veka, i onda smo zbog toga što je on bio uspešan tako u Americi, svi mi manje više otišli na energetsku elektroniku i završavali energetsku elektroniku zbog Slobodana Ćuka. Recimo, njegov prvi doktorant Bob Erickson je meni bio jedan od značajnih profesora u Boulderu. Neposredni moj advisor je bio Dragan Maksimović, Ćukov 21. doktorant, ja sam druga generacija, te škola i tako dalje. Još će biti reči o tome. Dakle, modelovanje u energetskoj elektronici nam je potrebno, a kako ćemo da ga napravimo? Dakle, ako imate neka stanja prekidača, na primjer imate buck konverter gde je prekidač uključen, evo ga, pa onda imate ovde kalem, pa onda imate kondenzator i ovde imate recimo strujni izvor, pa onda imate situaciju gde imate evo ga ovde plus, evo ga ovde plus, ovde je otvoren prekidač, pa onda imate da dioda vodi, evo ga nacrtam diodu, pa imate kalem, pa imate kondenzator, pa ovde opet imate strujni izvor koji moduluje vaš potrošač, pa vi preskačete od ovog stanja do ovog stanja, i sad se postavlja pitanje kakav je to model, kakav je to sistem, da li je taj sistem kontinuan, da li je taj sistem diskretan, kako njega da opišete. Time ćemo se baviti u modelovanju. Odgovor na ovo je state space averaging, tehnika koju je Slobodan Ćuk razvio u svom doktoratu, i ona se koristi za svaki konverter danas. Dakle, to je uobičajena tehnika koja se u energetskoj elektronici koristi. E sad, da biste uradili state space averaging, morate za svaku od konfiguracija kola, za svaku od stanja prekidača, da budete u stanju da izvedete sistem jednačina stanja. Sistem jednačina stanja su, sećate se, dx po dt jednako ax plus bu, ako je sistem linearan, a i b su matrice sa konstantnim koeficijentima, a y je vektor izlaza koji je jednak cx plus du. Dakle, vi iz nekog sistema jednačina kola morate da dođete do ovog sistema. Pa taj sistem morate da nađete ovde, pa taj sistem morate da nađete ovde. U dobu kada smo mi to učili, Carlos Marcio de Oliveira i ja u Americi, najveći problem većini studenta koji su slušali kod Boba energetsku elektroniku, da bi upravo s ovim da se izbore. S druge strane, ovde ljudi obično kažu, pa dobro, nema veze, ajde, mi ćemo to da uprostimo, pa ćemo da vidimo koji su važni elementi. Pa onda imate neku induktivnost koja je mala, vi kažete da, to je kalem. Međutim, taj kalem, vas uglavnom, njegova induktivnost mala je uslovljena radom kola u ustaljenom stanju. A kada projektujete regulaciju, kada projektujete automatsko upravljanje, tada su frekvencije na kojima vas odziv sistema interesuje obično mnogo, mnogo niše. Recimo, ako vam je 100 kHz prekidanje, vi negde do 10 kHz ćete da se bavite vašim kontrolom, pa možete da idete preko 10 kHz, naravno, ali tu negde. To vam je razlika od reda veličine. Ta razlika od reda veličine napravi da jedna mala stvar, parazitna otpornost ovde, za kalem kako ima realnu vrednost, počne da igra značajnu ulogu. I onda te male parazitne otpornosti naprave da vam funkcije prenosa ne izgledaju onako kako ste ih očekivali. To nisam predavao mnogo prethodnih godina, samo sam napominjao i to je bilo ostavljeno domaćim zadacima. Međutim, za ovu godinu sam snimio, napravio sam neke snimke koji će to da vam pokažu da vi očekujete jedno, a da zbog jedne relativno male parazitne otpornosti ispadne nešto sa svim drugom. Dakle, to će biti jedna od stvari koje treba da se ilustruje. Naravno, ako vi sad imate kolo koje je drugog reda ili većeg reda, koje je ukrašeno parazitnim elementima, baviti se izvođenjem jednačina stanja nije neka osobito zanimljiva aktivnost. Šta se radi u tom slučaju? Pa pribegnete teoriji električnih kola. Dakle, za ovo već imam skoro gotov program za simboličku analizu koji SimPy koristi, tako da dobijete iz bilo kog opisa kola, opisano netlistom, čime god, dobijete sistem jednačina stanja. Onda te sisteme jednačina stanja importujete i primenite tehniku modelovanja koju ćemo da pričamo ovde, zove se state space averaging, i dobijete model.
Iz tog modela dobijete funkcije prenosa. Dakle, dobijete funkcije prenosa. Transfer functions i tu otprilike mi stavimo. Dakle, mi ćemo model koji će, kako ćete videti, biti nestacionan, pa će biti nelinearan, pa ćemo prvo da ga usrednjimo, da bismo ga sveli na kontinualan sistem koji je nelinearan, pa ćemo onda u okolini mirne radne tačke da ga linearizujemo. Dakle, bit će tu koraka matematičkih koji neće biti dosadni, mislim, bit će oni dosadni, nećemo tu fizikaliju mnogo da radimo, nego ćemo samo da izvedemo u opštim brojevima, onda ćemo da prebacimo računaru, zato je simulacija pričana, zato se dosta ovaj kurs oslanja na računare i on, jedan od ciljeva predmeta je da vam popravi computation skills, dakle da se vi sa računarom bolje snalazite nego što ste se snalazili ranije. Dakle, što počnem da pričam, dakle doći ćemo do tih transfer functions, najverovatnije vrlo ozbiljno pomoću računara. Ja već neke programe imam ovde postovane kod vas na sajtu, neke ćemo da razvijemo u toku ovih predavanja, možda ću da prebacim na Sage, možda neću, vidjet ćemo to kad krene kurs, kad krene predmet, vidjet ćemo kako nam ide. Dakle, u svakom slučaju, ovim smo mi završili modul. Sljedeća tema je closing the loop. E sad, čekajte polako da vidim gde se mi nalazimo. Parapelo, transfer function, upravljanje, zatvaranje povratne spreje. Dakle, tačno sam vam rekao, treća stvar. Neka bude closing the loop. Kako da zatvorite povratnu spreju? Dakle, ne interesuje me da budete u stanju da velikom brzinom izvodite kanoničke forme određenih oblika i jednačina, nego mi treba konkretno povratnu spregu da zatvorite. To konkretno zatvaranje povratne sprege ja ću da vam ispričam koristeći jednu od tri osnovne tehnike za projektovanje regulatora za linearne sisteme automatskog upravljanja. Te tri osnovne tehnike su vam, možda ste ih učili, možda niste. Prva, i ona koju ću ja da vam pričam, loop shaping, dakle projektovanje u frekvencijskom domenu. Druga je root locus iz 48. godine, po Walteru Evansu nazvana, root locus, mada ima onih koji to zovu Evansov metod. Dakle, root locus, dakle raspored polova, i treća tehnika je projektovanje u vremenskom domenu na modelu stanja. Ja ću uglavnom da radim closing the loop, zato što mi je loop gain, kružno pojačanje, nešto što ja mogu čas posla da izmerim. Dakle, ne moram da identifikujem parametre, ne moram ništa, im kažem, ok, važi. Ja baš i ne znam kolike su mi parazitne otpornosti, parazitne kapacitivnosti, znam otprilike što očekujem. Da li sam dočekao to što očekujem? Mogu lako da vidim. Mogu da napravim kolo koje će da automatski snimi frekvencijsku karakteristiku. To kolo ste vi već videli na laboratorijskim vežbama. Sistem, ne kolo, nego sistem koji ima softverski deo, Python, upravljate generatorom signala i tako dalje, a to ste već videli na laboratorijskim vežbama iz električnih merenja. Mislim da to bila vežba broj 5 gde ste snimali neke frekvencijske karakteristike. Dakle, closing the loop, kako se projektuje, kako ide lead-lag kompenzator. Dakle, to će biti lead kompenzator. Lead-lag kompenzator će biti jedna tema. Ovo je dosta značajno zato što možete da iskoristite i da nikad u životu ne radite energetsku elektroniku. Ako budete upravljali nivom vode u bunaru, ista tehnika se koristi. Dakle, bilo koje upravljanje može da podnese, dakle, bilo koje upravljanje se projektuje korišćenjem ovih tehnika. Naravno, tu moram da uzmem da vam ispričam još nešto, a to je, moram ono priču standardno oko stabilnosti, pa onda Nyquistov kriterijum. I onda smišljajući kako ću vama da ispričam Nyquistov kriterijum, šta sam uradio, pre koliko, to je bilo energetska pre godinu dana, dakle pre godinu i po dve dana, sam izmislio neki nov način kako se vizualizacija Nyquistove krive radi. Tu sam napisao rad, to će biti isto ovde ispredavano, vidjet ćete, ima neki program sam pravio koji crta tu komprimovanu Nyquistovu krivu da vam olakša vizualizaciju da li je nešto stabilno ili nestabilno i šta se događa kada zatvarate povratnu spregu. Dakle, zatvaranje povratne sprege i projektovanje sistema upravljanja je jedna dosta velika tema koju treba da pokrenemo u ovom predmetu. Naravno, tu svako ima svoje favorite. Moj favorit za predavanje sistema automatskog upravljanja je Brian Douglas. Ja sam neki seminar iz sistema automatskog upravljanja koji je organizovao Texas Instruments okačio na sajte, dakle, linkove sam stavio. Dakle, to su delovi 1 do 4, dakle, taj control theory seminar. Međutim, ono što ja lično mislim da je najbolje, jesu predavanja Briana Douglasa. Meni se njegov stil dopada, to je zabavno, jednostavno, nema puno insistiranja na nekakvom dosadnom računu, pisano rukom, dakle, meni blizak princip.
pristup. Dakle, to je ono što je neka moja preporuka. Naravno, nisam samo ja to mislio i MATLAB je zapazio da Brian Douglas dobro drži predavanja, pa su ga uzeli da za Toolbox, Control System Toolbox za MATLAB drži predavanja, tako da ga možete naći u tom izdanju gde on za MATLAB Control System Toolbox drži predavanja iz automatskog upravljanja. Snimci su dostupni na, na internetu, na YouTube-u svim, tako da to nije nikakav problem, to je sve legalno i otvoreno. Stabilnost ima neki Scilab files, dakle Scilab sam ja tu koristio, ovaj francuski, duga priča, kad dođemo na to ispričat ću. E, to je jedna stvar. Do ovde je sve bio continuous conduction mode. Međutim, ide četvrta tačka, a u četvrtu tačku vam upada discontinuous conduction mode. Ovo je stanje SD je jednako 1, 0. Ovo je stanje SD je jednako, šta je 1, ovdje će biti 0, 1. Ali imate i discontinuous conduction mode, gde imate izvor, recimo kod baka koji je otvoren, gde imate diodu koja je otvorena, imate kalen koji visi u vazduhu, imate filterski kondenzator i imate potrošač koji je uključen. Šta je ovo? Kalen koji visi u vazduhu ima struju koja je jednaka 0. Struja koja je jednaka 0, pa to je ništa drugo nego algebarska degeneracija. Dakle, imate algebarski degenerisan kalen. Šta ćete raditi sa algebarski degenerisanim kalenom? E, pa to je naša četvrta tema. Dakle, tada će vaš red sistema da se promeni. Sistem koji je do sada bio drugog reda će odjednom da postane sistem prvog reda. Nije baš sa svim sistem prvog reda. Na višim frekvencijama tu se pojave efekti koji ukazuju da je ipak sistem drugog reda, međutim, kad dođete do tih visokih frekvencija, već ste završili posao. Vi ste već ušli u jedinični krug, ali ne ono jedinični krug CET transformacije, nego krug iz koga, ako ne izađete, ne možete da obuhvatite kritičnu Nyquistovu tačku i ne možete da napravite sistem nestabilnim, pa vas baš briga. Tako da ćemo razviti poseban model, koji je model prvog reda, i time ćemo da pokrijemo discontinuous conduction mode. Međutim, ako discontinuous conduction mode mislite da je jednostavno i da tu staje priča, nije. Tu priča prilično tek počinje. Vidjet ćete posle kako se stvari šire dalje. Dakle, ovo je discontinuous conduction mode, 2, 3, 4, sve ovo što je na ovoj tabli, impulsna širinska modulacija, pulse width modulation. Ovo je već možda malo previše informacija koje sam vam u kursu dao, ali sad je kasno da dropnete kurs. Nije ništa strašno, polako. Sljedeća tema je current mode control. Dakle, ups, još se nismo uvežbali sa svim za brisanje tabla. E sad sačekajte malo, imali pitanja? Hajmo, pitanja. Brišimo. Dakle, nije baš briljantno obrisano, ali za potrebe uvodnog časa je sa svim ok. Dakle, sledeća stavka je, to smo obradili, dinamički je dobro. E sad, current mode control, koji to biše broj, koji je ono 4, onda će biti 5, C, M, C. Current mode control, i to ćemo da radimo uglavnom peak limiting current mode control. Šta to znači? Uključite prekidač, struje raste, udarite u limit, to je i L zvezdica, ili kako ga već označimo, onda to pada dalje. Postavlja se pitanje, ok, šta s ovim? I u čemu je tu neka specifičnost? U prvoj aproksimaciji, ovo vam red sistema sa drugog reda svede na sistem prvog reda. Što mi je zgodno, lakše će, mnogo lakše ćete da upravljate tim sistemom. S druge strane, možete da dobijete znatno brži odziv. S treće strane, to će da vam uvede nelinarne efekte, a to je subharmonijska nestabilnost. Sa četvrte strane, baš kod buck konvertora, u discontinuous conduction modu, ako radite current mode control, za duty ratio koji je, e sad zavisi koga slušate, ako slušate mene, duty ratio koji je veći od jedne polovine. A ako slušate Dragana Maksimovića i Boba Eriksona, ako je duty ratio veći od dve trećine. Naime, u čemu je razlika? Razlika je u tome što ja stavim strujni izvor ovde, ali mi stave otpornik. A kad stave otpornik, onda im je sistem stabilniji, to je prigušenije, a ja sam bliže nestabilnosti, pa zbog toga duty ratio koji je manji kod mene proizvodi te efekte, sistem postane nestabilan. A ne samo što je nestabilan, nego on počne i subharmonijski da oscila. I onda tu postoji, nećete verovati, beskonačno discontinuous conduction modova koji mogu posebno da se modeluju. I imam jedan doktorat, se na tu temu radi sad kod mene, dakle, bit će tih priča i bit će tih modela. Dakle, prvo pitanje je kako da modelujemo current mode control.
vidjet ćete da se to svodi na pulse width modulation, dakle da gotovo ista stvar se, mala transformacija jednačina može da se svede na pulse width modulation. S druge strane, nelinearni efekti će da igraju značajnu ulogu. I to otvara našu šestu temu, a to su nelinearni efekti. Nelinear effects. A ti nelinearni efekti će da budu subharmonijske oscilacije i subharmonics, imate recimo prekidanje na 100 kHz, predviđeno ono vama oscilu na 50, pa na 25 ili tako nešto, to su subharmonici, excuse me, i druga stvar je haos. I malo ću da vam ispričam neku priču vezanu za teoriju haosa, koja isto može da bude od opšteg značaja. Ispričat ću vam malo neku priču i oko logističke krive, gde vam je xn plus 1 jednako lambda xn, 1 minus xn, to vam je radio nekada davno Robert May, populacioni biolog, i ova čudna jednačina koja je diferencna jednačina i pritom beskrajno jednostavna, može da ima beskrajno komplikovano rešenje, pa ćemo neke simulacije da radimo sa njom. Kakve veze ona ima sa energetskom elektronikom? Pa ova neposredno baš i ne neke previše, međutim vrlo slične funkcije se javljaju u energetskoj elektronici i oni će praviti haotični odziv. Taj haotični odziv zna da zbuni ljudi, oni misle da imaju neku smetnju koju njih maltretira, međutim nije tako, sistem je inherentno takav. Šta god vi radili, otklanjali smetnje, koliko god se trudili, on će da se ponaša haotično. To je možda paradoksalno, otkriveno je tek 60. godina prošlog veka, zahvaljujući numeričkim simulacijama i eksperimentalnoj matematici, međutim mislim da spada u opštu kulturu da nešto znate oko nelinearnih efekata, nelinearne dinamike i haosa, i to je još jedna opšta tema koja će na primjeru energetske elektronike da bude obrađena u ovom predmetu. Ok, dakle to je modelovanje konvertora sa programiranjem struje i nelinearni efekti i to je još jedna stvar. E sad ide sledeća tačka, neka ovde bude sedma. Excuse me, to su trofazni ispravljači. Three phase, šta se radi sa three phase? Trofazni ispravljači, oni koji će biti ovde, su 12 impulsni, 12 pulse, imaju ideju, dakle oni su namenjeni tome da popravite faktor snage, da smanjite ukupno harmonijsko izobličenje u ulaznim strujama. Iz toga postoje dve laboratorijske vežbe, ne baš iz 12 pulse, jedna je 12 pulse, jedna je 6 pulse. I te laboratorijske vežbe su bila neka ideja da vidite kako rade ti ispravljači, jer ih imamo, pa možemo da vam pokažemo, a s druge strane da vidite malo kako se vrlo složena merenja mogu raditi na njima pomoću osciloskopa i softvera. Dakle, to je nastavak onoga što ste imali u električnim merenjima, a to je pravljanje raznih virtualnih instrumenta koji mere neke egzotične veličine, poput ukupnog harmonijskog izobličenja, poput faktora snage, poput displacement power faktora i tako nekih veličina koje nisu toliko očigledne za merenje i koje bi zahtevale specijalizovane instrumente koje naravno nemamo. Ali što onda uradite? Pokupite sample struje napona, digitalno ih obradite i dobijete rezultate merenja. Dakle, trofazni ispravljači, šestoimpulsni i dvanaestoimpulsni, će se relativno malo ovde raditi i bit će dve laboratorijske vežbe iz toga. Šta će biti sa laboratorijskim vežbama, nemojte da pitate mene, ja ne kontrolišem epidemiju, prema tome prošle godine nije bilo tog zadatka, nije bilo tih vežbi, šta će biti ove godine vidjet ćemo, za sada imamo uputstvo da čekamo i da vidimo šta će se desiti. Ok, e sad dolazimo na glavnu stvar. A ta glavna stvar je, 33 minuta. Dakle, ovo je trebalo trajati 15 minuta, već je 33. Ta glavna stvar su rezonantni konvertori. Dakle, ovaj kurs je dominantno bio upravljanje konvertorima i rezonantni konvertori kod Boba. Ja sam ga malo ukrasio teorijom električnih kola i osim teorije električnih kola malo sam dopunio sa simulacijama. E sad, i primjenom računara i computer aided analysis, što mislim da je bolje nego da gubite vreme na fizikaliju, da uradimo nešto što je suštinski, što je primenljivo i dalje na drugim predmetima. E sad, šta je ostalo dalje? Čekajte polako, vidimo. Nelinearna dinamika, to smo prošli. Trofazni ispravljači smo prošli. E da, naravno, rezonantni konvertori. Dakle, 7, 8 su rezonantni konvertori. Koji mogu da budu pravi rezonantni konvertori i kvazi rezonantni konvertori, o čemu ću vam ja pričati. Međutim, prva tema koju ćemo uraditi je sinusoidalna aproksimacija.
Ja sam nešto oko sinusoidalne aproksimacije kratko ispričao kada sam vam pričao invertore u običnoj energetskoj elektronici neke tamo godine kada sam vam to predavao. Međutim, čemu sinusoidalna aproksimacija ovdje? Dakle, sinusoidalna aproksimacija koju sam ja pričao invertorima onako bila uzgredna tema. Ona je glavna tema i jedan od važnih metoda za analizu rezonantnih konvertora. Međutim, ja sam emotivno vezan za sinusoidalnu aproksimaciju jer sam ja taj metod primenio kod trofaznih ispravljača. I to mi je napravilo karijeru do redovnog profesora jer sam koristio sinusoidalnu aproksimaciju razvijenu za potpuno drugu namenu. U jednom drugom okruženju kod trofaznih ispravljača napravio sam current injection based te trofazne ispravljače i to je sve direktna primjena sinusoidalne aproksimacije. Dakle, ja ću vam ispričati sinusoidalnu aproksimaciju u njenoj normalnoj primjeni za analizu rezonantnih konvertora, a onda ćemo posle možda malo da pomenemo generalizacije tog metoda, pošto je metod tu važniji nego sama konkretna aplikacija na druge sisteme iz energetske elektronike. To je što se tiče sinusoidalne aproksimacije. Međutim, tu postoji egzaktna analiza. Analiza i ona je u fazni rad. Šta je egzaktna analiza u fazni rad? Ja ću vam pričati oko toga. Paul Blanchard je predavao to za analizu diferencijalnih jednačina i on je crtao avion i ovdje napisao phase. A šta je ovo? Pa to je phase plane. Fazni avion, dakle nije avion, nego je phase plane, dakle fazna ravan. Šta je fazna ravan? Fazna ravan vam je način kako da skratite sebi muku rješavanja diferencijalnih jednačina koje se menjaju, dakle koje su nestacionarne, i da svedete problem na geometriju. Dosta moćno sredstvo i to ću da vam ispričam kako se radi. Ta fazna ravan vam je ujedno i metod za analizu diferencijalnih jednačina. Pa da li ćete da je koristite na konvertore, ili na neke druge dinamičke sisteme na vama. Dakle, ideja je da ja vama ispričam jedan metod, da ga ilustrujem na primjeru rezonantnih konvertora, a šta ćete vi posle da koristite? Dakle, ideja moja je da bude što je moguće generalnije, da možete to znanje da primenite na nekom drugom mjestu. Ok, dakle, to je to, paralelni rezonantni konvertor. Posle toga idu kvazi rezonantni konvertori. Dakle, 9 su kvazi rezonantni konvertori. Mislio sam da ih neću mnogo predavati, međutim, ispostavilo se da posljednjih godina uglavnom radim kvazirezonantne konvertore za istraživanje. Dakle, evo sad jedan rad završao na tu temu, jedan je doktorirao na tu temu, doktorant kada? U julu mesecu, evo ga sad radi u Austriji. Dakle, kvazirezonantni konvertori su isto dosta jedna interesantna tema danas za praksu, zbog silicon carbide devices gde mogu da se iskoriste lepo, ne moraju, ali mogu, tako da to je još jedna tema koju ću da vam pokrijem, a za njihovu analizu je upravo potreban ovaj phase plane. To je to. I ostalo je još nešto što je neka neposredno moja tema, dakle to je 10, da li ćemo to da stignemo ili nećemo da stignemo, to su trofazni ispravljači current injection. Mogu da vam ispričam to mogu lako da vam ispričam jer sam držao seminar iz toga u Madridu pa ima 500 slajdova koji se nalaze na mom home page-u kao taj kurs koji je od koliko već 8-9 godina kad sam ga držao u Madridu. Dakle, to je to, mogu to da vam ispričam, a mogu da vam ispričam neku drugu research temu koja je sada aktualna. Dakle, to posljednja predavanje, ta posljednja nedelja koja neće biti 10. nedelja jer će nešto od ovoga da traje mnogo duže od nedelju dana, dakle, ta posljednja predavanja će uglavnom biti posvećena tome šta može dalje da se radi. Dakle, gde možete da nađete nekakav research ako hoćete da nastavite da radite doktorat, da nađete neku research temu, a koga to ne interesuje, onda ćemo više da se okrenemo na praktične stvari. E sad, kako se predmet polaže? Predmet se polaže tako što se radi nekih, ranije je bilo 7 domaćih zadataka, 7 DZ plus bonus problemi, koji vam oslobađaju s nekih domaćih zadataka. Kako su studenti imali neviđenu tendenciju da te domaće zadatke potpuno bezračno prepisuju bez razumevanja. Dakle, ono ne da su naučili, da oni znaju to da urade, nego da su direktno prepisali nekoga. Ne su pitali nekoga da im objasni, pitali nekoga da im pomogne.
nego su samo prepisali, uopšte ne znaju šta piše unutra. Nažalost, moramo da radimo odbrane usmene tih domaćih zadataka, gde je cilj te usmene odbrane da ja vidim da li vi razumete što piše u vašem domaćem zadatku. Ne mali broj puta sam našao da tu razumevanje i sadržaj domaćeg zadatka ne poklapaju se i da uglavnom ne razumeju da pokažu gde se šta nalazi u domaćem zadatku studenti. Dakle, to nažalost moramo da radimo. Dakle, to je ta odbrana domaćih zadataka. Broj domaćih zadataka može da se promeni, da budu manje, da ih bude više. Jedan od domaćih zadataka, kao jedan od domaćih zadataka, su bile tretirane laboratorijske vežbe. Dakle, te dve laboratorijske vežbe su bile tretirane kao domaće zadaci. Što se predavanja tiče, uobičajeni tempo je bio da ja snimim, odnosno aktivno držim 3 časa nastave, a da se jedan čas nastave računaju laboratorijske vežbe koje će doći negde na kraju i da kao jedan čas nastave nedeljno budu konsultacije za vaše projekte koje treba da počnete da radite, koliko odmah. Dakle, ti vaši projekti, najbolje bi bilo da zaista dođete da pitate i da proradimo to zajedno, da savladate potrebne veštine, jer ćete na taj način naučiti lepo da koristite računare, naučit ćete da budete sigurni u korišćenju raznoraznih toolboxova, bit će simboličkog računa, bit će numerike, bit će numeričke simulacije. Sad ne znam tačno na pamet da vam kažem, mislim da je teorija kola prvi domaći zadatak, dakle da je prvi domaći zadatak su različiti sistemi jednačina kola, to je teorija električnog kola. Drugi domaći zadatak, ja mislim da je simulacija nelinearnih kola, gde vi pišete program kojim simulirate neko nelinearno kolo, obično nekakav ispravljač ili tako nešto. Treće je simulacija dinamičkih kola. To nisam ispričao. Nisam ispričao tu priču. Do kraja rekao sam vam da jedino što vam računari mogu da urade, to je da rade aritmetiku sa celim brojevima. Onda malo tu aritmetiku celih brojeva protumačite drugačije, pa to ispadne aritmetika racionalnih brojeva. E sad, kako rešiti diferencijalnu jednačinu svođenjem na aritmetiku celih brojeva? Pa nije baš tako lako, morate da idete korak po korak i vi dobijete od diferencijalne jednačine diferencnu jednačinu. Taj proces se zove diskretizacija, ja ću vam tu ispričati različite metode diskretizacije i ispričat ću vam stabilnost određenih diskretizacijonih algoritama. E upravo ta stabilnost diskretizacijonih algoritama će da napravi sigurno jednu tačku u ovom trećem domaćem zadatku, gde ćete vi da dobijete jedan perpetuum mobile da ga simulirate. Naravno, to ne postoji. Međutim, vama će u procesu diskretizacije da diferencijalna jednačina koja je stabilna se preslika na granično stabilno diferencijalnu jednačinu, pa će ta diferencijalna jednačina out of the blue da proizvodi nekakvu energiju, ne znate kako, i to lepo uzmete, napravite model i sve lepo, divno izgleda perpetuum mobile na simulaciji. Jedini problem je što kada ga napravite, on neće da se ponaša tako, nego će se ponašati drugačije. Šta je smisao tog domaćeg zadatka, tog dela domaćeg zadatka? Smisao je da vidite koje su ograničenja simulacijonih metoda. Dakle, da vidite da ne možete slepo, bezrezervno, da verujete rezultate u simulaciji, da morate da razumete šta ta simulacija znači. Da ta simulacija nije ekvivalent za eksperiment, može da se jako dobro slaže sa eksperimentom, ali da može i da vas prevari. Ok. Četvrto je modelovanje. Tu vam dam neki konvertor koji vi treba da izmodelujete da dobijete funkcije prenosa. Peto je sistemi automatskog upravljanja. Closing the loop. Šesto je bio current mode control, isto tako modelovanje plus closing the loop. Dakle, otprilike za current mode kontrolu 4 plus 5. Dakle, ta dva uzmete, saberete i primenite na current mode control. Takođe, ovde imate još dodatak NLD, nelinearne dinamike, NLD, da ne brišem sada, ovde piše NLD, nelinearne dinamike. A šta je taj dodatak nelinearne dinamike? Taj dodatak nelinearne dinamike je neki haos koji ćete da imate baš kod current mode kontrola. I to može da bude nešto granično u discontinuous conduction modu, može da bude čak i neka simulacija haotičnih sistema. Sedmi domaći zadatak su bile vaše lab vežbe. Tu i tamo postoji mogućnost i bit će nekakvih bonus, ekstra kredit problema koji se već i nalaze, čini mi se, na sajtu neki.
Što se tiče rezonantnih konvertora, tu je obično već nastajala panika, kraj semestra, raspadalo se sve i nisam do sada davao iz njih domaće zadatke. Pošto je sad regularna situacija jer imamo koronu, pa se tačno zna koliko snimamo, šta snimamo, ko dolazi, ko ne dolazi, to jest ja moram da dođem, a vi kako hoćete, dakle, onda ću možda da proširim na neki primer iz sinusoidalne aproksimacije ili iz analize rezonantnih konvertora vaše domaće zadatke. Ali to je pod znakom pitanja, to ćemo uz dogovor sa vama, da vidimo kako vas zanima i kako vam ide. To je to. Dakle, to je otprilike moja ideja kako bi ovaj predmet trebalo da izgleda. Dakle, ovaj predmet je integracija različitih predmeta koje sam ja predavao, uz dodatak sistema automatskog upravljanja, uz dodatak teorije diferencijalnih jednačina, uz dodatak teorije nelinarnih sistema. Dakle, to je ono što vam treba ako hoćete da napravite konverter koji radi, ili da razumete kako taj konverter radi, ili da razumete zašto nešto ne ide kako treba. Ja sam verovatno sada, pošto već vidim da sam probio termin što mi je užas specijalnost, verovatno sam zaboravio nešto da kažem. Verovatno vi imate puno pitanja koje biste hteli da postavite, a to nažalost ne možete jer sad vi niste ovde, ja jesam ovde. Prema tome uzmite i skupite pitanje ili pošaljite mi kako kome padne na pamet na e-mail. Moju e-mail adresu znate, na sajtu je, ko sam ja znate, već nije vam prvi predmet da držite kod mene i pošaljete pitanja pa ćemo da to rešimo. Ja ću sada napravim pauzu i neću da snimam dan 2, energetsku elektroniku 2, dok ne vidim vaša pitanja. Dakle, negde sreda, četvrtak ću da nastavim sa snimcima, sa objavljivanjem snimaka, a umeđu vremenu očekujem vaše pitanje i eventualno neke sugestije da bismo unapred znali šta i kako ide. Dakle, kako se polaže ispit? Tako što u ispitnom roku dođete i donesete vaše domaće zadatke i onda usmeno moramo da branimo te domaće zadatke. To je, nažalost, tako mora. Nije problem u tome što ćete vi da sarađujete s nekim. Uopšte to nije problem. To je čak more than welcome, jer bolje da vas neko drugi uči nego da vas ja učim, je lakše. Ali je stvar u tome da ste vi to naučili. To što piše u tim domaćim zadacima vi razumete. Da možete to isto ili nešto slično da uradite na nekom drugom sistemu. Jer sve ovo drugo je zapravo falsifikat ocene, falsifikat diplome. Vi niste osposobljeni za nešto što bi trebalo da budete osposobljeni i onda ćete se uplašiti u praksi od nekog problema i pobeći ćete. Umesto da napadnete problem, savladate ga, pa kad dođe neki sledeći veći, da opet kažete što je bilo, pa već sam uradio 350 problema, uradit ću i 351. No big deal. Eto. To je to. Dakle, nikakve zle namere nema, predmet se relativno lako i relativno uspešno polaže, ne očekujem nikakve probleme, uostalom ovo je izborni predmet, sami ste ga birali. Da ću nešto da vas maltretiram, naravno da neću, ne padaju na pamet, jer time ne maltretiram vas, nego najviše sebe. Ok, to je to. Vi šaljite pitanja, pa za 2-3 dana nastavimo sa snimcima. Da se vidimo.